Prednost je što je pored mene jedna vrlo, vrlo dobra profesorka nemačkog koja sedi ovde, čita umesto mene, ispravlja me, tako da vi istovremeno imate i profesora i učenika da gledate. Jer bitno je, ako gledate samo profesora, znate da će profesor uvek znati, pa me manje više i postane dosadno. Profesor uvek sve zna, a vi manje više nikad ništa ne znate. Ovako, ako bi gledali samo učenika, on ne zna ništa šta bi od njega i ne bi imali nikakve koristi, ali od kombinacije ta dva možete da imate korist. Vidite mene, ne znam, pa se obradujete, haha, znam bolje od njega, pa potvrdite to kad profesorka kaže i na taj način imamo jednu nijansu više nego što biste imali na klipu koji, u kome samo profesor prede, a da ne, ja ne bi dužio mnogo, a znam da ste vrlo nestrpljivi da čujete. Danas imamo nov način za učenje reči, nećemo samo prevoditi reči, pokazat ćemo i još nešto, a o tom tokom klipa. Idemo profesorka, krećemo od reči broj 200. Heißen. Heißen znači zvati se, to znamo, nećemo se zadržavati, idemo dalje. Möchten. Möchten je želeti. Wann, kada. U redu. Wohnen, stanovati. I evo vidite, ovde imamo i neke rečenice koje se juče nismo imali. Ova rečenica za Gebäude, zgradu, koja treba da vam pomogne da zapamtite da je Gebäude zgrada, kaže, dieses Gebäude ist so alt. Ova zgrada je tako stara. Ja sam dobro pročitao. Dieses Gebäude ist so alt. Ich wohne in diesem Gebäude. Ja živim u ovoj zgradi. U redu? Idemo dalje. Der Bewohner. Bewohner je stanovnik te zgrade, neko ko živi u zgradi, a Mitbewohner je cimer, neko ko živi s vama u istom stanu. Ich wusste nicht, dass sie einen Mitbewohner hatten. Hatten, dobro? Znači nisam znao da imaš cimera. Idemo sledeća reč. Da vi imate cimer, dobro? Warum? Warum, zašto? Zimlich. I evo, danas ćemo se baviti ovakvom vrstom učenja, znači imamo reč, ali pored reči u zagradi imamo nešto, to su dve reči ili tri reči koji će nam pomoći da tu reč lakše prevedemo. Jer kao što i sami znate, reči biraju svoje društvo. Naprimer, reč kolač i reč ekser vrlo retko ćete naći u jednoj istoj rečenici. Reč kolač ćete naći u rečenici gde se nalazi reč jesti ili reč ukusan ili reč kuhinja ili reč kuvar ili reč peći. To je društvo reči kolač, a društvo reči ekser će biti verovatno čekić, majstor, građevina ili tako nešto. Tako da kad neku reč ne znamo da prevedemo, a pogledamo šta ima tu okolo, onda mi naslutimo šta znači. Znači cimlih šver je prilično teško, pa samim tim znamo i ovo cimlih da je to prilično. Da se slažete, prosim? Hoćete pročitati sledeću reč? Langweilig. Langweilig, evo piše da je dosadan i šta može da bude dosadno? Der Film. Der Film i to sve zajedno, dosadan film ćemo reći? Ein langweiliger Film. Langweiliger Film. Imamo još malo rečenica. Hoćete vi da čitate, ja ću da prevodim. Dort war es langweilig. Tamo je bilo dosadno. Der Film war sehr langweilig. Film je bio veoma dosadan. Ist es nicht ein langweiliges Gespräch? Zar to nije jedan dosadan govor? Er ist sehr langweilig geworden. On je, nadam se da ovo nećete uputiti meni, on je postao dosadan. Dobro, idemo dalje. Sledeća reč, profesor, kao Kusen. Lepa reč, kusen, to je znači ljubiti, ljubiti. Imamo i to da zapamtimo, Sie versucht mich zu küssen. Opa, ona pokušava da me poljubi. Ona pokušava da me poljubi. Ich bin so glücklich heute und ich werde dich küssen. Znači, toliko sam srećan danas i poljubit ću te. Idemo dalje. Das Flugzeug. I evo u zagradi imamo pomoć. A ko ne zna šta je Flugzeug, neka pročita šta je piše u zagradi, pa nek onda proba da odgovori šta je Flugzeug. Nije velika pomoć, ali mala pomoć je dovoljna. Šta piše u zagradi? Warten auf das Flugzeug. Znači, Flugzeug je nešto na
na šta možemo da, na šta čekamo, čekamo Flugzeug. Čekamo ili na autobus, ili na tramvaj, ili na voz. Ili na avion. Ili na avion, a ovo je upravo avion, bravo profesorka. I gde ga čekamo, molim vas? Gde ga čekamo? Evo, baš na... Der Flughafen. I tu vam je napisano da je to Flughafen aerodrom. Tamo čekamo Flugzeuga. A šta radimo sa Flugzeugom? Idemo Die u... Welt. Idemo u svet. Welt je svet. Dalje? Der Feller. Feller je greška, a ako ne znamo da je Feller greška, pročitamo pomoć. Der, der Feller korigiran. Znači ispraviti grešku. Znači ovo korigiran bi trebalo da vam, da vas pomalo uputi da je ovo Feller nešto što se ispravlja. A šta se možemo ispravljati? Jedna od stvari koje možemo ispravljati jeste i greška. Idemo dalje. Der Lehrer hat meine Feller korigiert. Korigir znači učitelj je moje greške ispravio. Idemo dalje. Laufen. Laufen i pomoć za laufen je... Schnell laufen. Ako ne znamo šta je laufen, onda, a znamo šta je schnell, znači da je laufen nešto što se radi brzo. Se može trčati brzo, prema tome laufen je trčati. Tako sa dve reči je malo lakše da pogodimo značenje ako smo ga zaboravili. To ćete tek kasnije videti kad dođu malo teže reči, onda će biti mnogo lakše sa prostom reči objasniti težu reč, zavezati laku reč za tešku reč i dobit ćemo srednje tešku reč. Idemo dalje. Bringen. Bringen, a pomoć je di... Di Blumenbringen. Doneti cveće, je li tako? Znači, bringen je doneti. Idemo dalje. Das Brot. Das Brot, svi znamo, ne treba nam pomoć, to je hleb. Essen je jesti. Idemo dalje. Das Fenster. Fenster je prozor, ali za fenster možemo da povežemo dve važne reči za kasnije, a to su das Fenster öffnen, öffnen i schließen. Öffnen i schließen, zatvoriti. Das Schaufenster izlog. I šta se radi u, sa izlogom? On se ansehen, znači pogleda se u izlog, tako? Ansehen, kako prevodite? Pogledat. Idemo dalje. Kako čitamo ovo? Schön. Schön je lep. A kako to ja znam? Zato što je ovde Mädchen, a Mädchen je devojka. Šta može devojka da bude nego lepa? Idemo dalje. Spät. Spät, spät je kasno, a šta se kasno radi? Vraća se, je li tako? Znači ovo Zurück, Zurück kommen. Zurück kommen. Znači spät Zurück kommen, kasno se vratiti. Sledeća reč je... Neu. Ein neues Auto. Ein neues Auto, znači da pogledamo šta je. Schnell nije, malo pre smo imali Schnell Birds. Kako bi bio star auto? Altes auto. Dobro, idemo dalje. Farbe je... Die Farbe. Die Farbe je boja, je li tako? Tako da nemamo tu mnogo šta da pričamo. Ali der te takođe je čaj, ali ako slučajno ne znamo, on, čaj je uvek vruć, a to vruć se kaže kako? Heiß. Heiß. Idemo dalje. Die Minute. Ne treba prevod. Hier. Hier je ovde. I kaže hier, kan man gut essen. Hier kan man gut essen, ovde se može dobro jesti, bezlična je konstrukcija, vidite ovo man, to kad kažemo man, znači nemamo subjekta, nego generalno ovde možemo dobro jesti. Dort, tamo, ako je hier bilo ovde, dort je tamo. Dalje? Fahren. Fahren, i kako, ako ne znamo šta znači, evo nam je pomoć. Schnell fahren. Schnell fahren, znači brzo voziti. Dok sam ovo me podsjeća, na primjer, dok sam studirao, ja sam inženjer po struci, znate, i kad smo mi kačili tamo ove, daleko, daleko provodnike na dalekovodu, znate, i kačili smo ih na izolatore, na izolatorski lanac. I sada je postojala verovatnoća da će lanac, da će taj izolator da pukne, ako pukne izolator, pa će provodnik dole na kuću, na ljude, na kolana, bilo šta. I šta su se ljudi setili? Onda nisu više kačili taj provodnik na jedan izolatorski lanac, nego na dva. Pa ako jedan pukne, drugi ne pukne. Vidite, tako i ovde. Po tom principu ja vam dam dve reči, pa ili jednu znate, mnogo je manja verovatnoća da baš ni jednu nećete znati. A ako znate jednu, nekako ćete se snaći. Dobro, idemo dalje. Verdienen.
Ferdinand, ja sad ne znam šta je Ferdinand, ali ću pročitati ovde Geld Ferdinand i odmah ću znati, to je znači zaraditi, u redu, i Phil Ferdinand mnogo zaraditi. Vi Phil Geld Ferdinand du. Veliko G. Dobro, veliko G ćemo ovde staviti. Vi Phil Geld Ferdinand du, koliko novca zarađuješ? Er Ferdinand weniger Geld als letztes Jahr. Da bismo mi mogli da zarađujemo mnogo para, moramo da naučimo nemački. Idemo dalje. Profesorka, šta znači ovo? Also, dakle. A auch znači? Takođe. Sollen, u redu. Sollen. To je opet jedan modalni glagol. Der Vater, der Mann. Der Vater i der Mann, svako zna. Otac i Frau. Otac i čovek, Frau. Žena, zusammen. Zusammen, zajedno. Die Hose. Die Hose. Hoćemo, profesorka, znači šta, kakve mogu da budu? Elegantne? Čim je nešto kurze, elegantno? Kurze, lange. Pantalone. Hose, pantalone. Zapamtite, neko to ne zna. Sad će da zna. Das Hemd. Hemd. Eto opet na H kao hose, a opet može da bude i elegantno. I može da bude, kako još? Može da bude belo. Šta može bude elegantno i belo? Znači košulja. Znači imali smo hoze, pantalone, a hemd je košulja, tako malo po malo znaćemo da se obučemo. Idemo dalje. Di zone. Zone, a ako ne možemo odmah se snađemo, pročitajte. Di zone, scheint. E ono što scheint, što sija, šta može da sija? Sjelica, ali nije sjelica, nego sunce, u ovom slučaju, di? Zone. Di zone, di zone. Priviđete malo bliže, nećete se čuti ovde. Pa će posle da ljudi ne veruju da ste, da nećete vas, neće vas čuti. Ajmo dalje. Reich. Reich je bogat, ali ako ne znate da Reich je bogat, onda imate objašnjenje. Viel Geld znate da znači mnogo para, a mnogo para znači bogat. A wenig... Wenig Geld znači obrnuto, siromašan, arm, wenig Geld, siromašan. Ungefähr eine Stunde, znači ungefähr otprilike, der Schüler, e sad, ako ne znate šta je Schüler, a pretpostavljam da znate, to je učenik, onda ćete naučiti ovu reč, hoćete da pričate, kako? Faul je lenj, faula Schüler. Faula. Faula, tako ako hoćete da budete, da zvučite kao Nemci, a nećete ispasti na kraju dobro, onda kažete ovako, ajde recite vi. Samo A na kraju, faula. Faula. Ja bih rekao fauler, pa šta, kud puklo da puklo, razumeće me. Ko će me razume, nek me razume. Ko neće da me razume, ovo ne treba mi. Dobro, znači faula ili fauler, šuler, što bi značilo lenj učenik, je li tako? Da. Lenj učenik. Rekli smo, naša prvi zadatak jeste da se upoznamo s rečima, kasnije ćemo popravljati izgovor. Ako radimo oba dve stvari istovremeno, velika je verovatnoća da će proces mnogo duže trajati. Ako proces duže traje, imaćemo mnogo više vremena da se pokolebamo, da pomislimo da možda nećemo uspeti. Die Schülerin. Die Schülerin je učenica. Kakva je obično učenica? Naravno. Fleißig. To je vredna učenica. Pridav se slaže s imenicom. U redu, hvala. Divand. Divand je zid. I kakav je zid? Ist weiß. Znači, zid je beo. Nekada ćete naučiti prvu reč preko druge, a nekada drugu reč preko prve. U svakom slučaju, od jedan puta dve reči. Zer je veoma, tako. Veoma i tu nema šta da se pomaže. Einladen. Einladen zum Abendessen, einladen. Znači pozvati nekoga na večeru. Abendessen je Abend, Essen, Abend večer. Essen jelo, znači večernje jelo je, pretpostavljam, večernje jelo je večer, ali tako? A einladen je kad vas neko pozove na tu večeru. U redu? Ovo svako zna, kino. Das Kino. I Ende. Das Ende. Kraj i bioskop, ovo je kraj kad se završi nešto. Evo imamo net. Net. I ko je uvek net? Onaj ko nam nešto prodaje, tako? A taj ko nam nešto prodaje se zove? Ver...
Verkäufer. Nette Verkäuferin oder netter Verkäufer. Der Spiegel. Der Spiegel je ogledalo. Runde, a ovo runde je okruglo. Jesam u pravu? Ogledala mogu da budu kockasta, ali za nas, za učenje nemačkog, to je sasvim nebitno. Što ogledala mogu da budu kockasta? Za nas je ogledalo okruglo, a ogledalo okruglo se kaže runde i tako, reč po reč. Doći ćemo mi do kockastog. Rauchen. Ich rauche nicht. Šta bi to moglo da bude? Rauchen znači pušiti. Das Essen. Essen je, pošto ima ovaj član, to je imenica i onda je to jelo, a kako jelo može da bude nego? Leckeres Essen. Leckeres Essen je, znači, ukusno jelo. Idemo dalje. Hören. Hören. I šta to znači čuti, je li tako? A šta obično čujemo? Čujemo muziku. Slušati, muzik, hören. Idemo dalje. Das Mädchen. Mädchen je devojka, u redu. Devojčica. A devojka? Das Mädchen. Isto. Znači i devojčica i devojka. Oni, vidite, ne prave tu razliku. Idemo dalje. Zufus. Zufus je peške. Zufus gehen. Ići peške. Ein nützlich. Koristan. Eto vidite. Ein nützliches Wort. Dobro, idemo dalje. Suchen. Suchen je tražiti. A šta se traži? Pa posao se traži. Neue Arbeit. Neue Arbeit suchen. Tražiti novi posao. Ode brile suhne. Takođe. Brile su naočare i možemo ili da ih tražimo ili da ih verliren izgubimo. Verliren izgubiti, a suhen tražiti. Znači kad nešto izgubimo, onda ga tražimo. Tako, verliren i suhen bi trebali povezati. Prosta reč. Schreibtisch. Schreibtisch je pisaći sto. Idemo dalje, profesorka. Die Übung. Übung je vežba. Vežba. Di tablete. E to ono što meni treba sad da se smirim, vidite. Molim vas jednu tabletu. Idemo dalje. Oda. Oda je ili. I sad možemo da biramo. Rot, ode. Grün. Grün. Znači crveno ili zeleno. Koju vi tabletu uzimate, profesorka? Niemand. Nećete da razgovarate sa mnom, dobro. Niemand znači nikom. Niemand ist hier. Niemand. Niko nije ovde. Niko nije ovde. Jemand, neko je ovde. Niemand, niko, jemand, neko. Hässlich. Hässlich. Ružan. Hoćete vi ovo da pročitate, lepše ćete pročitati. Hässliches Wetter. Hässliches Wetter. Der Ort. Der Ort. Je mesto. Mesto je uvek lepo. Ein schöner Ort. Schöner Ort, lepo mesto. Zeitschrift. Die Zeitschrift. Zeitschrift. Dobro? Zeit. Schrift. Zeit, schrift. Časopis. Interesantan je, uvek je interesantan, interesante Zeitschrift. Idemo dalje. Der Arzt. Lekar, nećemo da ga opisujemo. Idemo dalje. Neben. Neben je pored. I evo napisano neben, dem Fenster. Pored prozora. Noch. Noch einmal. Znači, noh je još, a noh einmal je još jedan. Ich hatte furchtbare Kopfschmerzen. Dobro, u svakom slučaju ovo je strašna glavobolja, Kopfschmerzen. Kopfschmerzen je glavobolja, a furchtbare je strašno. Furchtbare Wort. Dobro, idemo dalje. Nadam se da nije ono, jel? Tamo malo kašljite na drugu stranu. Idemo dalje. Das Ding. Das Ding je stvar. A persönliche Dinge. Persönliche. To su lične stvari. Dobro. Idemo dalje. One je bez. A bez čega možemo budemo? Možemo budemo bez devojke, žene, ali ne možemo da budemo bez šećera. Bez šećera nikako. Tako, one je cuka. One je cuka. Idemo dalje. Das Beispiel. Primer, je li tako? I primer, šta dajemo primer? Das ein Beispiel geben. Šta dobijemo od učiteljice? Di? Hausaufgabe. Hausaufgabe. I one su obično, domaći zadaci su obično teški i to se zove? Schwere Hausaufgabe. Schwere je teško, schwere Hausaufgabe. Idemo dalje. Der Bahnhof.
Bankov je železnička stanica. Evo ga ovde pomenuo. Bankov, železnička stanica, idemo dalje. Alt. Star. Ein alter Mann. Star čovek, dalje. Das Lieblingsessen. To je omiljeno jelo. Die Jahreszeit. Godišnje doba. Die Lieblingsjahreszeit. Omiljeno godišnje doba. Die Jacke. Šta može da bude jake nego elegant i rečenica ich finde dein Kleid sehr elegant, znači odličan primer za jaknu, pošto se u njemu ne nalazi jakna. Znači ich finde dein Kleid sehr elegant, znači ich finde deine Jacke sehr elegant. Tako je. Znači smatram da je tvoja haljina veoma elegantna, a onda umesto haljine možemo da stavimo i hoze i hemd koje smo učili do sada. Hoze, pantalone, hemd, košulja, jaknu smo naučili, klajd smo naučili, imamo i rok, suknju, tako da vidite, ovo je jedan prilično detaljan spisak reči. Idemo, evo ga, klajd, das klajd. Buntes klajd. Aha, bunte, pazite, jako dobro povezano, šta može da bude šareno? Vrlo malo stvari su na svetu šarene, ali jedna od njih je haljina i zato pamtite da ovo bunt, pošto je prilično teško reći, se zapamti ako se ne poveže sa haljinom. Ako se poveže sa haljinom, nećete imati problema. Bunt je šaren, a Kleid je haljina. I rečenica Sie tragen immer bunte Kleidung. Prevod, molim vas. Oni nose uvek šarenu odeću. I još jedna rečenica. Das bunte Kleid gefällt mir gut. Das bunte Kleid gefällt mir gut. Znači šarena haljina mi se sviđa. Regenbogen, duga, zesel, fotelja. I kakva može da bude fotelja? Udobna, je li tako kako čitate ovo? Bequem. Bequemer. Bequema. Bequema. Bequema, vidite. To mi je kad slušate, počnete da imitirate. To je potpuno prirodno. 100 puta čujete to, bekujem a, vi počnete isto to a da završavate. Kažu ljudi, još tu imate dobar akcenat, svaka vam čast, jeste to bili u Nemačkoj. Idemo dalje. Bekujem. Bekujem je udoban. Ajmo. Diesen Sessel finde ich sehr bequem. Znači ova fotelja, smatram da je ova fotelja prilično veoma, veoma, veoma udobna. Idemo dalje. Der Anzug. Anzug, zar nismo već imali, to je odelo. Da. Znači kupiti odelo i plavo odelo. Blauer Anzug je plavo odelo, u redu. I habe einen neuen Anzug. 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 Bezna. Imamo još 6 reči za danas. Izvršite nam. Izvršit ćemo kasnije. Ko je na? To. Ovo. Anzug. Idemo dalje. Tragen. Nositi. Ein. Einen Anzug tragen. Einen Anzug tragen. Dobro, idemo dalje. Letzte. Šta može bude letzte? Letzte Nacht, letztes Jahr. Znači, prošle noći, prošle godine, znači letzte je prošlo. Prošlo. Kako je? Prošlo, prošli. Idemo dalje. Der Turist. Turist je turista. Das Fahrrad. I? Farad faren. Eto vidite, ja sam sada, malo su mi odlutale misli i uopšte se nisam setio šta je farad, ali kad sam video farad faren, odmah sam se prizvao i šta može da se vozi, i nije auto, nije bus, nije autobus, pa onda je bicikl, tako, prema tome, ovo farad je bicikl i zato je to je ta pomoć te druge reči, kada nam odluta koncentracija, ili ako ne znamo prvu reč, znamo neku njenu drugaricu ili druga. Eto. Idemo dalje, profesorka. Sie fährt jeden Morgen mit dem Fahrrad zur Arbeit. Što bi značilo u prevodu, on se vozi svakog jutra, ona se vozi svakog jutra biciklom na posao. Idemo dalje. Gestern ist sie Fahrrad gefahren. A juče je vozio bicikl? Vozila. Vozila. Dobro. Der Moment. Dobro, to mi je jasno, supermarkt. I reč broj 300, beide, obe ili oba ili oboje. Beide, beine, obe noge. Welchen Blusen nehmen Sie? Die rote oder die grüne? Grüne. Koju bluzu uzimaš? Crvenu ili... Koju ćete uzeti? Nehmen Sie. Koju ćete uzeti? Crvenu ili zelenu?
Ich nehme beide. Ich nehme beide, uzet ću obe. I to je bilo ovih 100 reči koje smo učili sa jednim malim dodatkom, u stvari sa dva mala dodatka. Prvo imali smo za poneke reči i rečenice, a za poneke reči smo imali ovu drugu reč koja se vrlo često nalazi sa ovom prvom reči. Nadam se da vam se ovaj način svidao. Ako vam se svidao, pišite mi pa da nastavimo i sledeći put. Evo, profesorka hoće da mi uzme miš, tako da moram da prekinem. Doviđenja, hvala, doviđenja.